ljudi. Danas ćemo igrati igreni u Robloxu, pa hajde da krenimo. Samo sekund. Idemo. Znači, ovaj lik je. Rekao sam mu jednom prijatelju da dođe da snimamo, da ponese telefon, nije došao, pa ćemo i izvan snimanja, ja on ćemo igrati. Samo sekund, ljudi. Ovo mi ključio sam. Idem dole. Da valice. Može ovako. Na napolje. To liče. Našao sam šarav ciger. Zavićem ga. I otićem. I tamo ono šarafite. Ja se samo falim, makaži se da pobjegni. U stvari, znam kako da znam. Jednostavno znam. Treba će nam ovaj šel ciger. Mislio sam da je krenu, pripusam se. Sada idemo vamo. Tek sam počeo, te sam počeo snimat, instaliru. Pošto sam sjetio, bio sam prije puno bolji. I jednostavno sam izbrisao. Beži liče. Beži ko da ne ima. Sam uzeo? Ne, nisam. Ajde, uzmi liče. Si uzeo, jesi? Pokupiti ovu bundevu. Što vidite da se ja i pokupite. Zato što će vam to trebati. Za šop. Nije izašlo. Kaj moru? Mar, nek sada uđe, pošto ima 4 igrača. Kaj god da uđe, nek uđe. Ja vidite, ima ovdje šop. Vidite ovu bundavu, kupite na nju, evo što se može,
Že to je kulup. A može to je i Slenderman dres kup za 300 ako sam kupi. Te idemo plejati, da ne dužim. Ja ću voltat. Izvinite što se ne vidi slika, pa tako. Nećem se nešto čitati. I ovaj lik. I na nje izašao. O, kamping, može. Kad ja budem greni, to će biti dobro. Lize, ja budem greni, greni, kako god. Ja zovem greni. Ja sam, voli me igra, yes. Sad čekat ćem samo 15 sekundi da se spomnim. You are running quick. I idemo. Izvinite ako čujem tamo tamo galamu. Gdje tamo tuku. Tako je ovdje snima na klip. Će biti možda 15 minuta. Opa, mislila si bolje, će pa neće. Imaš purple key, ali to ti ne treba. Prebrzat si. Prebrzat si. Umri, to. Ubio sam je. Tako. Jedna žlica je gotova, dolazi drugi. Ajmo, dolazi. Dođi! Te krzim. Tu je Granny! Još samo dvoje i Granny je pobjedio. Evo još jednog. Opet je prebrn. Ne, Granny, nećemo stignut. Granny neće moći stignut ovog. Tamo nema šanse povegne. Ja ću da ugraditi. Sad mi fali dvije žrtve da ubijem. Onda pazim na ovog tamo konja. Da neko ne hiruje. I sad mu ne može niko ništa. Ej! What's up? Ja ću se popravo što mogu. Yes! Spence Granny! Spajne! Udi spizma! Ne, nisi brži! Nisi brži! Ne, brži je! Samo da ode u šupu, to bi bilo pre dobro. U šupu. Ovo je na tamo onaj lik. Tini ni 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 tini ni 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 tini ni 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 ja snimam novi klip i laži sobe.
Co na šanci da pobedneš od Granny? Kde sa? Kutež, kutež. Pozri, tu ide. Mám ti tu? Hele, čo? Máš o to. A pe! A lomej mi stáno, beží! Ale ide to nikto na slabé. Ništa mu neću pisat, htio sam mu napisat no kill. No! Umri! No! No! Please! Skazi u zamku! Niko neće skazi u moju zamkiću prelijepu. No! Ajde! Samo moram tebe i još jednu glumica. Nemo, idi u šupu. Pa, mani, idi u šupu. Zašto nisi otišao u šupu? Ne se pobeć bogami. Samo sekund, ljudi. Idemo praviti u šupi u maru. U or maru. Lik je prebrz. Mama! Sad se oni neđi štek. Ovu rundu ćemo izigrat pa ću izaći. Da ću igrat se jednim drugom. Brzo moram stignuti. Flash moć! Piri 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 piri
piri yu yu, piri piri yu yu, piri piri yu yu yu. Ajde, pokažite se! Zar se niko neće pokazati? Osim ovaj drugog lika. Neđi će šteka. Ne znam gdje. Jel doći ovdje? 100%. Skoči, skoči, skočite. Tiri, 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 tiri. Ma, umri. Biri, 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 biri. Piri piri yu yu, piri piri yu yu, piri piri yu yu yu. Ostoji samo jedan lik. A to je on, a ne znam. Ovaj, Leo. Neki Leo. Ali gdje bi se on mogao skriti? Leo, Leo, gdje je on sada? Leo, Leo, gdje je on sada? Leo, Leo, gdje je on? Kako sam izašao? Ali je kižala tako da je Granny pobjedila. Idemo šop. Ajde, ajde, ajde. Sve to od ovog klipa. Nadam se svidio. Ako je, slobodno stavite like. I se vidimo i subscribe-uj se, naš. Ako vam se svidio kao moja malinkost, pršu nek moj Ismar drug sada odmah uđe, ugne. I pozdrav!